Neća letrika umjesto... Ništa letrika, to, ona, to svi razumijemo. E. Trogirsku. A bi mogla, ja sam sad to ne mogu. Staru Trogirsku iz neba pa u rebra, nemaš šta sićat. One kletve. Ono. Hajte. Punate u boja. Šta? Punate u boja. Šta ste to rekli? Punate u boja. Šta je to? Kako ono još, Ivane? Privedite. Bocite u boli. To su vam kletve, stari. Dobro, recite mi šta ste rekli. Bodac, šta je bodac? Pa nešto, pa ono, ja mislim da je to ono nešto na brzinu, pa išao, aj čak, već si gotovo, kad te bude punate u boja. Oči, kako ono, sa očima nešto, kako mi je ono... Bogu hvala da i ne znate da vam ne tribaju. Oslipija pa ne vidija. A onda škrletina te uvatila. Počinjemo se sića, šta je škrletina? To je isto neka bolest. E, kašalj. Veliki kašalj, suvi kašalj. A je li to? Čoravija ne vidio, slipija pa ne vidija. Kako će se to sviti? A ne znam ti ništa drugo. Kako ono i za onu juhu? Juhu, ono čorava juha, jel? Na čoravo, znači kao ono falšu, jel? Što bi mi rekli falšu. Na čoravo. Šta ima još? Dobro Trogirani, dragi, kad god mi dođete u Split, dobrodošli mi, ali ponesite koju rič sa sebom, zapišite. Hoćemo. Zbog čega, zbog koga, zbog Trogira, da se ne zaboravi, da vaša čije nešto nauči. Kako da ne? Nije ni lipi, nego je najljepši na svitu nakon Splita, odmah nakon Splita. Ne, nemojte mi nakon, a moja jezgra ne može ni snjanci Split. Grubi, aj se javi za YouTube, aj. Samo da te vide, nu. Eto, ovo je Grubi. Zbog njega sam ja ovdje, zbog njega. Ali što je zgodan? Da, zgodan. A dobar. Kako ga zovu? Grubi. Pa eto, vidiš. Prezime mu je dalo taj nadimak. Ne izgleda. On je još i grublji od onoga Grubog. Ti bi je zaspala, ti bi je dosadno, ti bi pozdravljavate Bog.